Pa čao ljudi, dobrodošli ovaj novi video. Koristite svi sa kod $GG koji možete vidjeti ovdje dole. Vidite $LLARGG. I kada koristite taj sa kod i kada snimite da ste kupili nešto sa kodom i pošaljete meni video, možete od mene zatražiti reklamu. Više nećemo davati giftove i ostalo, već ćemo raditi reklame ljudima koji koriste sa kod. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš. Kada budete potrošili 1000 V-Bucksa i snimili da ste potrošili 1000 V-Bucksa, dođite kod mene, ja vam uradim malu reklamicu, tako da ništa nije džabe kada koristite sa kod $GG, tako da ga koristite. A idemo sada, ćao Stefane. Idemo sada u item shop da vidimo šta tamo ima i da vidimo šta tamo ima novo da se kupi sa dolarovim sa kodom, jel' tako? Podržite ovaj video lajkom i subscribe-om kao što već vjerovatno jeste. Šerajte ovaj video kako bi zakupili više pregleda i zaradili više para. Sa kod, ovako ide, može velikim slovima, $GG, upišite ga, accept. Znači samo ga upišite za bolje ocene i više skinova GV-a. Skegro došao da gleda. Imamo Tinse Lotes skin, tryhard skin, fazon 800 V-Boxa, vredi kupiti. Ovo iz 800 V-Boxa nije loš, sviđa mi se, ali on je malo pre bolji. Ove skinove sam giftao mnogo. Uskoro počinje, braći moji, kao što sam rekao, počinjemo giftati mnogo. Imaćemo, ne znam, možda bude 80.000 V-Boxa ako uđem raditi sa Skegro Musom i ovima giveaway. Ako ne, onda će prvo biti manje, bit će 13 i radit ću sam, ne znam. Ovo su sad ovi skinovi što vidite poslanstvo, ovo je 2000 V-Bucksa, imam ga. Mnogo je bruka skin, stvarno mi se sviđa. Ima dva stajla, samo ja ne znam kako ne imam dva stajla, imam samo jedan. Imamo njegov glider za 1500 V-Bucksa. Imamo opet ovi skin što smo vidjeli, sad se ide u krug. Onda idemo dalje. 1200 V-Bucksa, malo bolji skin. Malo opasniji za tryhard. Imamo Wally Girl, nije loš skin, 1200 V-Bucksa, sviđaju mi se njene noge. Što obožavam te ženske noge, nešto čak pa iako su igrici. Lola, reši. Ćao Instagram, ćao Stefane, normalno da je bruka, kaže Skegro, normalno, normalno Skegro. Imamo Fonet emote, imamo Wiggle emote, imamo, evo ti ga, kurčina. Imamo sve ovo ovdje što vidite, da imamo. Onda. Imamo ovaj pack sa dva pickaxe i jednim gliderom, samo 1000 V-Bucksa. Ako bi ovo kupili sa ovim kodom, automatski dobijete reklamu. Tako da od sada pa nadalje, ko koristi sa kod $GG dobije free reklamu. Battle Pass možete kupiti ili meni giftati, ne znam, učinite šta vam je volja. Ja nemam para da kupim Battle Pass. Ako mi neko od gifta Battle Pass, ovaj jači dobijat će od mene giftove svaki mjesec. I imamo Fortnite Crew, to je to. Što smo malo previdjeli. I to je ceo item shop, braćo. Najbrži item shop ikada. Wow. Koristite sako $GG, a posle ovog videa izlazi moj item shop review. Prvo što ćemo uraditi review, možda su skinovi, pa onda back blingovi, pa pickaxi, pa ovo, pa ono, ili nešto, tako ćemo ići redom. Ali, kad budem ušao u skinove, bit će prikriveni, moćete vidjeti samo na kojem sam skinu. I tako ću ići redom i pokazivati vam moj locker. Kad vidite one reklame da iskaču, nemojte ih skipati, nego kliknite još na njih da zaradimo par, jel tako? Zaradim i ja, zaradi YouTube i onda imamo para da koristimo te pare za giveaway, jel tako Skegra? Pozdrav Luki, pozdrav. Mario, sam ne Stefan. Stefanovski. A Stefanovski Mario, pozdrav Mario, brate. Ispravlja me brat na Instagramu i treba. E, moram da snijem još 4 minuta video od 8 minuta zbog reklama. Šta bi još mogao da kažem? Da, 5M server se otvara od 15. do 20. Tako da ćemo igrati na našem 5M serveru. A do tad, pozivam sve ljude koji imaju 100 saba, 50 saba, nebitno, kome je možda potrebna pomoć neka dođe na naš Discord da snijemamo zajedno. Pravimo novi Discord koji će se zvati, tačnije već je napravljen. Van bilion i svako može doći, dizajneri, youtuberi, followeri, kogod, bilo ko, kogod da je kreator, kogod da nešto pravi može doći, pa da li se bavio muzikom ili da li coacha Fortnite, da li coacha CSGO, igra CSGO, igra Fortnite, igra GTA, igra
Znači, mesto za sve, braćo. Tako da ko želi doći, ćao Vike, pozdrav. Pozdrav Vike. Tako da ko želi doći na taj Discord neka dođe, morat će samo da nam pokaže koliko on to ima followera, koliko on to ima subova i ostalo, i onda mikrofon mi je bio gore, jebi ga, morat ću da boostam sad. Tako da, to je otprilike što se tiče tog Discorda. Uđite na ovaj prvi Discord koji će biti u opisu dole, uđite na njega i onda posle toga ćete dobiti invite da uđete na ovaj drugi. Da, item shop nije nešto bio velik, ali nije bio ni loš, to je nova sezona, kao što vidite, Gladiator, još to nisam stigao da spomenem, ali pričat ću o tome na videu za moj locker. Tako da, nova mapa je također tu, nisam uradio ni review toga, ali uradit ćemo review svega od sada pa nadalje što se tiče Fortnite-a. Deciber, brate, ćao Muci, evo već kad je Muci tu, Muci od 15. do 20. otvaramo server, tako da znaš. Otprilike to je to što se tiče ovog item shopa, nadam se da sam pomogao da vidite šta je to u Fortniteu, ispričao vam nešto što ja mislim da mi se sviđa, a šta ne. Bukvalno ona, tri itema, dva pickaxe, jedan glider za 1000 V-Bucks i tekako jeftino za uzeti i preporučujem da ga uzmete. I Bubman, hvala na subscribe-u. Tako da ono, koristite sa kod $GG u item shopu za free reklamu. Giftove više nećemo davati, giftovi će ići tamo od 15. do 20. kada budu bili veliki giveaway, samo preko giveaway-a. Normalni koraci koristite sa kod $GG, bez veze nešto, ono, znači subscribe, like, to je otprilike to što se tiče koraka, ništa teško neće biti. I, to je to. Ja vas ljudi sada sve pozdravljam. Želim vam lep ostatak dana. Pogledajte sljedeći video koji će izaći. Dođite na live kasnije uveče. Šerajte ovaj video, nemam pojma. Mnoge možda zanima, ako ne item shop, onda ih zanima nešto drugo tu što ima, kao što je, na primjer, free reklame kada koristite sa kod GG. Onda, ostalo nešto svašta što može tu još da se radi, pogotovo na Discord serveru koji je već namešten i preko kojeg ćete moći da se reklamirate, free reklame dobijati i svašta nešto ostalo. Hvala svima. Na pomoći što se tiče YouTube kanala jeste da subovi idu dole kao što vidite, ali na Instagramu vidite da sve ostalo ide gore i to je ta preokretnica što bi ja nazvao, što će biti bolje, što treba da bude bolje. Tako da, mnogo mi je drago da vidim taj porast u svemu, jedino subovi je bavaju, ali to je normalno i to je YouTube. Rešava, rešit će, doći se na svoje. No, hvala svima koji su gledali ovaj video. Želim vam lepo ostatak dana i vidimo se u sledećem. Ćao. Reši. Snimio sam jedan... Da, reši. Koji folira, istima